Hello, good evening. Dušice, you are beautiful tonight. Oh, thank you very much. Nastavljamo sa pitanjima novinara. Darko, nastavlja Darko Tanasijević Pinkrusa. Hvala još jednom. Da, evo, nastavljamo još neko vreme da govorimo o ovoj temi sa kojom smo otpočeli naše večerašnje druženje. Matora je komentarisala, evo, zamolit ću je ponovo da ustane da bismo dovršili započeto i da čujemo način na koji ona sve doživljava ovo o čemu se govori za crnim stolom. Matora? Pa evo, malo pre sam tu na reklama pa pričala sad sa carem, nisam, kažem ti, bilo u toku šta se izdešavalo, vidim, rekla sam mu malo, nekako kad god dođu ovde u emisiju, imaju problem ili nešto, bude, posle toga se izmire, kao kad dođu u ovu kuću da totalno polude, malo da spuste loptu, rekla sam i njemu, sada i to, mada, znaš šta je fora, što... On sada, razumeš, on je sad totalno u nekom njegovom, ja, na primjer, nemam taj, kako ti objasnim, ja sa carem nemam taj kontakt kao što ima Miki. I svako odeš, eto, vidiš, ja sad Miki tu. Jednostavno, pokušavam da mu kažem neke stvari i da mu objasnim, a da meni to ne ide, znači ne ide nikako. Nemate tu konekciju, da. Da, ali kako se zove, recimo, sa... Sa Dalilom u poslednje vreme mi je jako mi je bilo teško ono kad se izdešavalo i kad doživjela onaj nervni slom i sve. Sve više i više osjećam onako da bori se, znaš, bori se i nekako se trudim da joj pružim tu podršku dok sam ja ovde i naravno da ću da se, ne postoji način da sada nešto, ne znam šta se desi, kao da ja promenim neko mišljenje ili nemam pojma šta. Tako da ja sam tu, nisam neko ko može da je da neki sad savjet, da nešto, ali da budem tu i da je zagrlim i rekla sam joj da, evo sad mi je malo krivo, sad kažem, Aleks, nekako osjećam potrebu, rekla sam je zato što znam da napravi sranje, kao što je malo pre Dejan, ona ima tako običaj, da nešto polupa, da reaguje, da izađe, da ishisteriše i tako to. I onda mi je krivo što, na primjer, evo sad nisam ispratila situaciju, možda sam mogla nešto spreći. Na primjer, ko onaj dan kad sam bila tu. Trenutno sam malo sa sobom onako polupana i u svojim mislima. Eto, nisam stigla sada da ispratim ovo i... A izvinjavam se i tebi sada, ali moraš da me razumeš, jednostavno malo sam i ja polupana. A sa druge strane, rekla sam ti što se tiče Dejanovog na početku izlaganja, totalno je normalno da bude konfuzan, polupan, da ne zna ni šta će... Šta ti najkonfuznije u njegovom izlaganju? Šta je ono što je tebi, dok je on pričao, da si uhvatila sebi da si rekla šta priča ovaj dečko, mislim, kako može da kaže ovo ili ono? Pa isto što je Dalila rekla, da mu je početak bio da jednostavno je uvideo kroz neke, da je počeo da razmišlja da ga možda nije volela, a posle da osjeća i dan danas. Ali to je, veruj mi Darko, da je to u njegovoj situaciji sada sasvim normalno. Da preispituje, da gleda, da kalkuliše i da prosto ne zna ni šta će sam sa sobom. Evo, veruj mi, ja možda... Ja ne znam, ja totalno razumem to kad ima tu bol i to. On još, kakve ima reakcije i ono, dobro se ti, veruj mi, i držiš i podnosiš kakav možeš da budeš. Ja sam mislila da ću da izludim. Eto, iskreno ti kažem, ja sam mislila kad sam bila u nekoj situaciji, a nije ni približna kao tvoja. Kapiraš, ti si i u braku i totalno drugačije i sve. Tako da... Ne znam šta bih ti rekla, jednostavno, možda malo sa moje strane, nekako se ne osjećam, Darko, ovde u ovoj sad situaciji kao reality učesnik. Ne znam kako to ti objasnim. Pa ti se nikada nisi ni osjećala kao reality učesnik. Ti si sama pričala da uvek u zadruzi živi život, što je i poenta. Znaš, da, ali onda me malo povredi kada nešto, to što imam razumevanja, ne znači da ja nekog guram ili nešto. Prosto, nekako... I kad pričam sa njom, gledam da nekako ne bude to da pričamo ni o jednoj ni o drugoj strani. Nego nekako da budem tu, nekako da je utešim, da je objasnim, da ima neko ko je razume i neko ko će biti tu što god ona odluči. Meni sad i da se vrati Dejanu i da se pomiri i da ovo ono, moj odnos sa Dalilom se neće promeniti. Eto, jednostavno, apsolutno, znači želim da zna da ovde u kući nije sama, jer ja znam kad je meni bilo da mi je samo taj osjećaj bio. Meni kad su Ermina i Stefan ušli, jer to ne mogu da, pored toga što, i Marko kad me odveo u hotel. A opet, s druge strane, jedva čekam trenutak, pa ja sam pričala, više nisam znala ni šta sam pričala s kim, ali mi je bilo bitno da je neko tu.
Samo da mogu da se ispočne, da vidim, eto, tako da znam i želim da budem jednostavno, tako to ne znači da ne razumem nekog, da osuđujem, da sad morališ. Dakle, misliš da se Dejan koliko toliko, s obzirom na sve što mu se dešava, još i dobro drži i da preživljava? Svako drugačije osjeća, ali u kući, kao što sam ti pričala za tu energiju, tako i kad vidiš njega, njegovu reakciju i bol, ne može, Darko, ne može niko, brate, da kaže da bilo što, dečko, prosto se vidi, osjeti se, jebote, kada plače, kada ono, kada vrišti, kada ga grize, znači nema šta. I Kije, na primjer, eto, u prvoj sezoni izdržala, a ženskoj, ali opet, eto, vidiš, izdržala. E, pa to hoću da ti kažem, ali ja nekako ne želim da sebe hvatam u situaciji da komentarišem niti njegovu bol, niti ništa. Želim u ovoj situaciji da prosto budem uz nekog jer osjećam da mu je potrebno. Kao što je Sandra, evo što je rekla i kroz zadatak i ovo, zbližila se, tako je to. Ali to ne znači da ja sada kao, sad ću ja da budem uz Dalilu, ali Dejana kao ovo, ne, ništa, apsolutno me... Nazdravlje, da. Apsolutno me, znači, ne zanima ništa osim toga da shvati, evo sad, pogotovo sad u ovoj situaciji malo pre, mene, na primjer, sada... Malo me griže savest što nisam ispratila, što sam mogla da osetim gde će to da ide. Zato što je toliko poznaje. Kao što ona zna kad se ja iznerviram i pomodim da ako nestanem da će da bude pičvajz. Eto. Ko se to nešto javlja? Mensur. Mensur zove. Evo, prosit ću te Mensure samo kratko. Matora, Dejan te je danas također nazvao za, proglasio jednom od najperfidnijih za drugarki u kući. Da li te je to povredilo i... Prepostavljam da veruješ da to ima veze sa stranom, ajde da tako kažem, koju si odabrala i da ima... E, pitala sam ja Dejana posle jer sam se iznervirala zbog neke druge stvari. Dejan, kada je navodio tu stranu mene u ljubavnom tom odnosu, to je zaista tako. E sad, on nije ispratio situaciju, ja sam posle njemu prišla, ja nemam taj problem. Ja volim inače da raspravim to odmah. To da se čekamo na sastancima, pičkama, materinama, ovamo tamo, to ne, ja odmah. Mene to kad nešto muče, kaže što ću znam, odmah priđem. To je bilo kroz peckanje, teranje inata i nečega. Niko tu za stolom, osim nas par koji tu sedimo, nije mogo to da čuje, ali zaista je tako, pogotovo u situacijama da ja namerno radim da izazovem nečiju reakciju, što sam i tebi rekla na intervju, prosto sam takva i jeste, to nema šta, to jeste perfidno, lukavo i do neke mere i namerno i bezobrazno sa moje strane, znači nema tu šta, ali je u ovoj situaciji bilo obostrano i zaista ne mislim na Anđelu u smislu kao na devojku, nego je to bilo zbog druge strane i zbog peckanja i zbog svega. A što se tiče ovo, ne verujem toga, pa naravno da sam tu ispala ne perfidno, nego još gore od toga, tako da nema šta. A sam ja to posle prišla, sam pitala ga da li to ima veze sa korom od banane. Znaš, zato što onda mi je rekao da i tada kad je mislio na koru od banane, mislio je generalno, da nisi mislio konkretno na mene. Opet sam, eto, sa Aleksom najviše prodnim vremena i sedim, opet i njoj sam rekla, nekako sad u ovoj situaciji, i da možda ima osjećaj, da onako, ne bih voljela da uđem u, ne da ne bih voljela, nemam ja ništa protiv da uđem u sukob i to, ali još da raspravljam na tu njegovu muku i to, da se raspravljam, ne, ja sam tebi ovo, znam sebe. Ja, kod mene nema malo ili puno, kao i kod njega. Znači, mi ili možemo da raspravimo, da pitamo otvoreno, da popričamo o tome, ili da to bude totalno. Smatram da... Nema potrebe da Dejan bilo šta, ako bilo šta osjeća ili misli, apsolutno treba da kaže, slušaj Matora, nisi ispala fer, tako, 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 ako sam bilo šta uradila loše. Ja nemam problem s tim. Mi sad ovde da se nešto tu, da se indirektno prozivamo, to, mislim, meni je to bez veze, pogotovo što sam ja sa njim i bila u realitiju i ovde proveli vremena i svega, pogotovo mi stari učesnici. Sad da se igramo tih pecka, ne, to sam rekla i danas Mensuru, druže, mi se svađali, nema šta, nismo radili, da sad dolazim u situaciju i ja i onda se peckamo kao kroz nominaciju, kroz nešto ovo ono. Pa daj, brate, reci, pa i da se posvađamo ovo ono, veruj mi da je iskreniji i da ćemo biti i posle toga u nekom odnosu bolje nego ovi ljudi što ćute svi međusobno i što se čekaju na čekanju. Čekalicu s polja što se znaju. Jeste, ja sam rekao da je perfidna samo taj odnos između ona, Alex i onda što sam bio čuo da razmišlja o Anđeli, a ovamo nešto sa Nevenom ima i tu to mi je negde
meni u tom trenutku delovalo perfidno, dok mi nije došla i rekla u stvari šta je bio njen cilj, šta je radila. Ja to ne znam, ja ono što čujem mogu da prokomentarišem, a ono kakve su namere, to ne znam. Na osnovu toga sam samo rekao. Eto, to je to, ja nema šta da... I pitaću te, Matora, evo na kraju, ti si mnogo puta razgovarala i po više sati sa Dalilom, i o njenom životu sa Dejanom, i o osjećanjima koje se bude prema Filipu i tako dalje. Šta je tebi Dalila tačno rekla? Kako ona gledala, kojim očima Dejana u poslednje vreme i ko je taj trenutak u kojem je ona videla da su počele da joj se gase emocije? Znaš kako, ja sam sa Dalilom, prvi naš razgovor gde mi je konkretno nešto rekla, to je bio onaj razgovor na travi. Ja ne moram s njom da pričam direktno da bi znala šta je. I onda je tako, sve više i više smo pričale, govorile jedna drugoj neke stvari i prosto nikad ona meni nije rekla konkretno i direktno da ona Dejana ne voli. Čak smo sedeli ovde svo troje... Napala me kurac, ite kući. Evo, samo da završim ja. Evo, pitao me čovek pitanje. O, izvinjavam se. Svode se, razvode, zaljubljuju. O, idi bre, poli me kurac, pa nisam ja. Meni su meni žao da se zadužu. Tako da ona je meni i tada rekla da osjeća nešto, da je se dešao to kako smo mi nazvali ludilom i da nije, ali da jednostavno isto tako osjeća da Dejana voli i vremenom je, kako ti kažem, nije mogla da se obuzda prema Filipu, što sam ja znala da će na kraju doći, jer prosto strast je evidentna i zaljubila se u njega i ona to je, ona sama, ona je to, znaš kako, skretala pažnju kroz njena izlaganja. E sad, ono što je pričala sa mnom, to je pokušala i ovde, nego nju tada konkretno su svi tumačili neku drugu stvar, a ne ono što zaista ona priča i osjeća. A vi ste u šiframa pričale ko zna i ko razume, mogu je da... E, tako je. I kroz moje izlaganje i kad odem kod tebe na intervju, nisam ja osoba koja treba kad odem sa njom i pričam po 5 sati, niti želim da dođem i da kažem, e, znate šta, ja sam danas kroz razgovor sa mojom drugaricom, znam da je zaljubljena u Filipa i da će se to raspasti, će biti. Ne. Znači, apsolutno mi ne pada na pamet da tu sad ja kao idem nešto da pričam da ovo da ono. Ja sam to znala, ja sam to osjetila, rekla sam joj kao što sam joj rekla i tada i sada i kao što ću joj reći uvek, da znači, prvo je bilo, prvo nije htjela ni da uzme tu soluciju, pa je onda išlo, to je sve išlo nekako, nije to se desilo sad odjedno. Znaš, nego je postepeno to išlo, bila sam u neverici, pa ovo, pa ono, i sve tako da mislim da nismo puno pričali o direktno da li su imali neki problem, ali mi je rekla da je ušla u taj neki, tu neku rutinu, u neku kolotečinu, da se osjeća slobodnom, živom, da prosto joj probudio taj neki osjećaj, da se osjeti tako, a sa druge strane da je osjetila da je izgubila sebe, pravu sebe. Da se jednostavno ne osjeća kao to. Tako mislim da je tu nju najviše. I čak i u jednom trenutku...